Dobroveče, dobrodošli u 360 stepeni. Kako je u Srbiji moguće malo prepisivati i steći zvanje doktora nauka? Da li je odlukom stručne komisije da doktorska teza ministra financija Siniše Malog nije plagijat, a čiji izveštaj usvojilo naučno-nastavno veće fakulteta organizacionih nauka, narušen kredibilitet akademske zajednice? Postoje li u Srbiji jasni naučni standardi ili dvostruki aršini koji javnim ličnostima i političarima omogućavaju da lakšim i nezakonitim putem stiču diplome i titule? To su neke od tema o kojima ćemo večeras razgovarati u 360 stepeni. Za 360 stepeni večeras govore profesorka Beogradskog univerziteta u penziji Srbijanka Turajlić, profesorka prava Vesna Rakić-Vodinelić i profesor Njujorškog univerziteta Raša Karapandža. Dobroveče vama u studiju, hvala vam što ste ovde. I odmah ćemo uključiti u ovaj razgovor profesora Karapandžu. Dobroveče, profesor Njujorškog univerziteta. Nadam se da se čujemo. Dobroveče, čujemo se vrlo dobro. E, odlično. Kako, gospodine Karapandža, komentarišete, ajde na početku da čujemo vaše mišljenje, ovaj izveštaj stručne komisije koji je juče zvanično objavljen? Pa ja mislim da je taj izveštaj sadrži veliki broj materijalnih grešaka i ja ću se na taj izveštaj žaliti univerzitetu i te greške ću izneti u detalje. Te greške se sastoje od pogrešnog tumačenja mog izveštaja, ali i od toga da ta komisija nije radila svoj posao, a to je bila da nezavisno ispita originalnost teze Siniše Malog i za to imam dokaze. A dokaze se sastoje u tome da ja namjerno nisam objavio sve plagijate koje sam pronašao u tezi Siniše Malog i te plagijate ni ova komisija nije pronašla, tih plagijata ima na više desetina stranica. Znači više desetina stranica od početka do kraja je prepisano i tim stranicama je prepisivano ne samo tekst, odnosno prevođen je tekst. I taj tekst nije samo prevođen, već je čak i font. Kada bi originalni autor zadebljao font, stavio bold karaktere ili nakosio font, stavio italic karaktere, Siniša Mali je radio isto. Figure u tekstu su kopirane i identične su u originalnom tekstu iz koga je Siniša Mali kopirao. Ja ću desetak stranica takvih poslati univerzitetu i to će biti deo žalbe, a neki 30-40 stranica ću sačuvati za kasnije, za neke buduće komisije. Pored toga, ono što smatram je da ta komisija nije ni kompetentna da se bavi tim poslom kojim se bavi. Jedan od članova te komisije uopšte ne govori engleski, tako da ne vidim kako je moguće da ono utvrdi da li je Siniša Mali kopirao te tekstove sa engleskog jezika, odnosno direktno prevodio. A odakle vam, gospodine Karapandža, ta informacija da, na primjer, jedan član komisije ne govori engleski jezik? Pa to neka utvrdi univerzitet, mislim, to je vrlo lako. Google. Jedan od članova komisije ne govori engleski jezik. Dobro, kažite mi ovako, jedna od vaših značajnih zamerki jeste da je Siniša Mali veliki deo svoje teze doslovce preveo sa engleskog, kao što ste rekli, i to iz doktorske disertacije čija je tema bila privatizacija u Eritreji. Komisija je navela da se jedan deo zamerki ne može smatrati validnim jer je Mali neke delove korektno citirao, dok se obim spornih delova koji su preuzeti od profesora iz Eritreje kreće između 3-4%. I onda je komisija zaključila da ti delovi ne utiču na hipotezu i naučni doprinos disertacije. I to je ono što sam na početku želeo da vas pitam. Dobili smo taj zaključak da je 6,97% rada plagijat, ali da to ne utiče na naučni doprinos ove disertacije. Kako je to moguće? Pa, hajde ovako. Hajde prvo razložimo to da li nešto plagijat, a da li postoji naučni doprinos u toj temi. Znači, plagijat i naučni doprinos su dve različite stvari. Pod jedan, ja mislim da ova komisija nije u stanju da sudi o naučnom doprinosu doktorske teze Siniše Malog, to je doktorska teza iz korporativnih financija. Znači, nisu svi članovi te doktorske teze uopšte profesori korporativnih financija, ne vidim kako mogu da sude uopšte o naučnom doprinosu u nekom polju kojim se uopšte ne bave. To pod jedan. Pod dva, kada govorimo o količini plagijata, ti brojevi koje je ta komisija navela, oni uopšte nisu tačni. Znači, ja imam još bar 20 stranica iz teze Stefanosa Hajlemarijama koje je Siniša Mali iskopirao, koje ja namerno nisam objavio. Tako da priča da je on iskopirao samo 3-4% od Stefanosa Hajlemarijama iz Eritreje, jednostavno nije tačno. Oni se uopšte nisu udubljivali u to da li je on kopirao ili nije, to je komisija za odbranu Siniše Malog, oni su samo provjeravali moje navode i pokušali da ospore te navode, oni nisu provjerili uopšte ostatak teze, oni tu tezu čak nisu ni pročitali.
Ja mogu da vam navedem bizarne primjere u toj tezi gdje od tog istog Stefanosa Hajle Marijama Siniša Mali iskopira jedan paragraf, onda dva paragrafa ispod iskopira još jedan paragraf, pa iz ovog prethodnog paragrafa iskopira jednu rečenicu i stavi je u sredinu tog drugog paragrafa i taj ceo paragraf izgubi čitav smisao jer ta rečenica uopće nema nikakve veze sa tim paragrafom. Da li vas je neko iz komisije, iz te stručne komisije kontaktirao i razgovarao sa vama o vašim nalazima i navodima? Ne, mene niko nije kontaktirao ni od strane FON-a, ni od strane Fakulteta organizacionih nauka, ni niko od članova komisije. Ja sam javno na Twitteru rekao, postavio sam pitanje da li će neko da me kontaktira, niko me nije kontaktirao, a jučer sam objavio 10 stranica iz teze o Eritreji koje ranije nisam objavio, koje ta komisija uopšte nije pronašla i ukazao sam na delove teksta čak u kojima je stilizovao font na isti način kao Stefanos Hajle Marijama. A toga ima iz drugih dela koje ja uopšte nisam spomenuo, niti ću sada da ih otkrijem, već ih čuvam za neke buduće komisije. Pa dobro, to sam htio da vas pitam. Najavili ste da imate još dokaza da je rad Siniše Malog plagijat, da ste neke čuvali, to ste sada više puta ponovili, da ima delova koje komisija uopšte nije razmatrala. Koji su to delovi? Naravno, ne možemo da i nemamo vremena da ulazimo u najsitnije detalje. Pa ja sam na mom Twitter profilu, možete da vidite 10 strana iz teze Hajle Marijama, koje komisija uopšte nije razmatrala zato što ih ja nisam objavio u inicijalnoj analizi, a koje možete sada da vidite na mom Twitter profilu 10 strana, bukvalnog prevoda od reči do reči sa stilizovanjem fontova, a dao sam im primjer figure koju je uzeo iz teksta o Eritreji i iskopirao je onako kakva je, samo je obojio drugačije. Ona je plavo-žuta umjesto crno-bela u originalnoj tezi. Da li je, gospodine Karapandža, moguće da je stručna komisija dobila drugačije rezultate zato što je koristila drugačiji softver od vas za proveru doktorske disertacije? Pa pazite, ove prevode o kojima ja govorim, softver ne može da pronađe. Softver ne traži prevode na srpskom. Sa francuskog na engleski slično bi čak i mogao, ali prevode sa srpskog nije u stanju da nađe. To morate da nađete sami. To bi oni morali da se potrude, da uzmu i da pročitaju tu tezu i da potraže na Google prevode i da nađu dakle ko šta kopirao. Odnosno dakle Siniša Mali kopirao. I kao što sam rekao, znači tu ima bukvalno bizarnih primjera. Da imate paragraf u koji je u sredinu ubačena rečenica koju je iskopirao iz nekog drugog paragrafa iste te teze i ceo paragraf nema smisla zbog takvog načina kopiranja. I to ću napisati u žalbi univerzitetu. To će biti jedan od primjera. Takvih primjera sam pronašao barem tri. Dobro, hoće li se u žalbi naći i ovi novi delovi koje ste naknadno objavili? Da, apsolutno. Zato što time želim da pokažem da ta komisija nije radila svoj posao. Njen posao je da nezavisno analizira tu tezu, a ne da brani Sinišu Malog. A verovatno, i samo još nešto da vam dodam, znači ta komisija pronalazi više plagijata. Znači, ne pronalaze oni 6,95%. Iako ono, meni je stvarno ono, ja stvarno ne želim da se cenkam oko toga da li je 6,95 ili 33. Ja vam kažem, to je više od trećine iskopirano, imam dokaze za više od trećine. Ako će oni da tvrde da je 6,95, ok. Ali oni pronalaze čak još 7%, ali taj deo krađe opravdavaju time što je Siniša Mali bio funkcioner u Ministarstvu privrede i Agenciji za privatizaciju i govore da je potpuno okej što je on koristio neke publikacije tog ministarstva i te agencije. Mi smo isti takav slučaj imali u slučaju ministra Cuk Gutenberga u Nemačkoj, gde je on kopirao delove tekstova koje su pisali njegovi zaposleni. To mu je uzeto kao otežavajuća okolnost, zato što je zloupotrebljavao svoje zaposlene i zloupotrebljavao resurse države u pisanju svog doktorata. Da, i on je podneo ostavku i odrekao se doktorskog rada posle velikog pritiska nemačke javnosti. Mi ovde još uvijek nismo čuli nikakav komentar ministra financije i bivšeg gradonačelnika Beograda. On ne odgovara na pozive novinara N1 od juče. Konačnu reč u ovom slučaju trebalo bi da da Beogradski univerzitet. Vi ste najavili žalbu. Prošlo je dosta vremena dok se ova komisija nije sastala i nije dala svoj sud. Šta očekujete posle ovakvog nalaza stručne komisije FON-a da bi moglo da se desi kada ovaj slučaj bude pred Beogradskim univerzitetom kao poslednjom instancom? Pa pazite, ja ću izneti dodatne dokaze i potrudit ću se da pokažem
i dokažem da ta komisija nije radila svoj posao. Ja prosto ne mogu da poverujem da će Beogradski univerzitet prihvatiti izveštaj te komisije koju je organizovao Fakultet organizacionih nauka. A voleo bih ovim putem i da postavim pitanje profesorima univerziteta u Ljubljani i profesorima univerziteta u Rijeci, da li se oni slažu sa nalazom svojih kolega koji su bili članovi ove komisije koju je organizovao Fakultet organizacionih nauka, u kojima su zaključili da je potpuno ok kopirati 7 ili više procenata ukoliko ste bili ne znam, pomoćnik ministra ili šta već u Ministarstvu privrede, tekstove koji su vaši zaposleni pisali i koje su pisali vaši zaposleni dok ste bili u ministarstvu, u Agenciji za privatizaciju, i da li je ok iskopirati 6% teksta iz nekih drugih izvora i da li je ok iskopirati 3-4% teksta od reči do reči, prevesti iz neke teze i zameniti Srbija sa Eritreja. A to nije sve. Ja vam kažem, ja imam još sigurno 50 stranica neobjavljenih plagijata. Kakvi su, i sa kakvim se, evo za kraj da vas pitam i to, sa kakvim se komentarima suočavate nakon što ste uopšte objavili ove podatke o plagijatu doktorskog rada ministra financija, i kakve su reakcije ljudi? Pa, znate šta, meni se ljudi uglavnom zahvaljuju, postoje, mada ono, da kažem, kao što verovatno javnost i zna, ja sam dobijao i pretnje i moj predsednik univerziteta u Nemačkoj i dekan su primali pismo sa zahtevom da se ja otpustim sa posla kao profesor. Tako da ono, bilo je raznih reakcija, a ja ne znam, sada je na univerzitetu u Beogradu da odreaguje. Hvala vam, gospodine Karapandža, na razgovoru i učešću u emisiji 360 stepeni. Mi razgovor nastavljamo u studiju. Srbijanka Turajlić i Vesna Rakić-Vodinilić su večeras moje sagovornice. Kako ste, evo vi, doživjeli ovaj izveštaj, odnosno kada smo čuli da je 7% ili 6, da budemo precizni, 6,97% plagijat, ali da to nema nikakve veze, da nije smanjilo naučni doprinos ovog rada? Doživjela sam ga zapravo kao nekako ozakonjenje ili legalizaciju nedozvoljenih radnji. Isto onako kao kad je došlo do promjena zakona o zdravstvu, pa je onda legalizovana sitna korupcija. Isto ovako, prema ovom izveštaju, ispada da treba da legalizujemo sitni plagijarizam, sitno kraduckanje tuđih duhovnih tekovina. I zaista bih voljela da mi kolege, koje nisu moje kolege pravnici ili kolege univerzitetski profesori koji su potpisali to saopštenje, nekako objasne kako zamišljaju 93% doktora Sinišu Malog. Kako će to izgledati? Gospođo Turajlić, koje je vaše prvo razmišljanje bilo kad ste videli? Dosta smo dugo čekali, u stvari, da se sve ovo evo desi, da čujemo neki rezultat. 2013. je taj doktorat napisan, evo sada je 6 godina kasnije, mi i dalje razgovaramo o tome u kom procentu je on prepisan, u kom nije. Ja ću vas verovatno razočarati. Za mene uopšte nije slučaj doktorata Siniše Malog. Za mene je ovo slučaj beščašća akademske zajednice sa posebnim naglaskom na Univerzitetu u Beogradu. Ovaj doktorat je samo sredstvo preko koga mi vidimo neverovatnu količinu stvari. Prva stvar, stručna komisija je formalno komisija FON-a, zato što je pravilnik takav da FON pravi stručnu komisiju. Stručna komisija je zaprepašćujuće. Jedan član stručne komisije je određen na predlog Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje. To je najveće telo u Srbiji koje se bavi visokim obrazovanjem. Ono odredilo jednog člana komisije. Taj član komisije je profesor Dejan Erić. Profesor Dejan Erić, uopšte ne ulazim u njega, je profesor valjda Bankarske akademije. Dakle, od univerziteta na Šangajskoj listi, od ostalih univerziteta u Srbiji, najznačajnije telo za visoko obrazovanje misli da je jedina kompetentna osoba ili najkompetentnija osoba, osoba koja ne predaje na državnim univerzitetima. To je krajnje zanimljivo. Drugog člana komisije, ja iskreno nisam uspeo da ustanovim da li je to kolega iz Rijeke ili je kolega iz Ljubljane, je odredilo stručno veće univerziteta. Dakle, opet van FON-a. Dakle, to je sada najznačajnije telo koje se bavi tim aspektom struke na Univerzitetu u Beogradu. Preostala dva člana komisije jesu na predlog Fakulteta organizacionih nauka. Dakle, mi imamo komisiju
koja je sastavljena od strane onoga što piše u pravilniku. Ja moram da vam priznam, ja sam malo pregledala članove komisije, recimo da se meni čini da je jedan tu malo... Prvo, niko se stvarno ne bavi korporativnim financijama, bar tako ne piše u njihovim CV-evima. Bilo bi jako zanimljivo, to bi bili vaši budući sagovornici, da pozovete te koji su imali posebno Nacionalni prosvetni savet i stručno veće da vam kažu zašto ti, s kojim argumentima su oni zaključili to. E sad, ono što je također netačno interpretirano u štampi, ta stručna komisija napisala izveštaj o njemu, ćemo pričati kasnije, ima tu baš razloga za priču. Na bazi stručne komisije, taj izveštaj stručne komisije ne ide fakultetu, on ide etičkoj komisiji fakulteta. Etička komisija fakulteta, nju čini jedan profesor, jedan asistent, jedan član administrativno-tehničkog osoblja i jedan student. Zato što je neko smislio da etička komisija treba da bude po nekom paritetnom principu. I sada vi, to četvoro ljudi, dajete im izveštaj koji su potpisala četiri redovna profesora i njih pitate da li vi se slažete s ovim izveštajem. Ajde mi vi objasnite da ste vi šef računovodstva ili šef studentskog osoba ili šta god da ste u Srpskom osnovnom fakulteta, nemate pojma o svemu tome, imate pred sobom četiri profesora i neko vas pita da li se vi s ovim slažete. Vi ćete naravno reći, pa nemam razloga da se ne služim. Dakle, onaj koji pisao propise je unapred hteo da obesmisli stvar. Prvi izveštaj potpisuju četvorica ljudi, svaki je odgovoran sa četvrtinom za taj potpis. Posle etičke komisije, tu još četvrlo ljudi, tu ste tu tortu istekli na osam delova, još se nešto vidi. Izveštaj etičke komisije, znači neoriginalni, ide na nastavno naučno veće fakulteta, na kome sede ljudi koji najveći deo o tome ne zna ništa. Ali niko nije bio protiv na naučno nastavno. Bilo je uzdržanih pola. Bilo je uzdržanih 20 i nešto. Pa, to je jedino što možete da uradite. Dakle, vi ste neko koji o tome ne zna ništa. Ili ćete da kažete, ok, ja naredna dva dana ne radim svoj posao, nego čitam sve izveštaje, sve dopise, idem da tražim tezu u biblioteci, pročitat ću tezu, pa ću da formiram svoje mišljenje. Ako nećete to da uradite, a najveći broj ljudi u akademskoj zajednici to zaista ne radi, nije im ni posao da radi. Niko nije napisao prigovor, znači nemate ni o tome da radite, vi reći pa dobro, valjda ovih, ne ovih četvoro prvih, pošto oni do mene nisu ni došli, nego ovih četvoro drugih su to gledali i jedino, ako što budete pošteni prema sebi ću treći, ja ovo stvarno ne želim da se mešam, ja ne učestvujem u ovim besmislicama i vi ćete se uzdržati. Vi nemate argumenta, sem da ste se duboko udubili da vi to osporite. Tako je tako komplikovana... Tada je odgovornost podeljena na jednu stotinu i malo više. I to je bezčašće akademske zajednice. Da vi razvodnite svu odgovornost i više niko na kraju nije odgovoran. To ide sad na jedno i još veće, pa drugo veće. Na kraju ćete imati 200 ljudi umešanih u jednu proceduru i koga god od njih da izvučete, pitate šta bi... On će reći, ja nemam pojma, ja sam jedan od 200. Zato što nema želje, volje, morala da se preuzme odgovornost. Ako je tako komplikovana procedura bila u ovom prvom postupku, šta je ono što nas čeka? Isto to. Isto to, u slučaju žalbe koju je profesor Karapanđa... Procedura, kako da kažem, onako kako je zamišljena, nije toliko komplikovana. Kada vi pogledate naše izvore prava raznorazne koji bi se ticali plagijata, mi imamo jednu dosta solidno obrađenu građansko-pravnu zaštitu u zakonu o autorskim i drugim srodnim pravima. To je plagiranje krivično delo takođe po našem krivičnom zakoniku. A onda imate jednu veliku šumu autonomnih propisa, propisa koji potiču od univerziteta. I tu se ja slažem sa Srbom. Propisi su takvi da se formira nekoliko tela. Vi imate recimo pravilnik u utvrđivanju neakademskog ponašanja koji obuhvata i ovaj slučaj o kome sada radimo. Pa onda imate etički kodeks koji takođe se bavi plagijarizmom i drugim vidovima zloupotrebe prilikom pisanja naučnih radova. A onda imate na svakom fakultetu, u svakoj članici univerziteta, to su i instituti, jel tako, komisiju koja se sastoji od ljudi koji, tako da kažem, nisu birani po principu stručnosti, nego po principu zastupljenosti svih koji čine tu instituciju i koji naravno ne mogu da kontrolišu rad nekoga koji je stručnjak za to, kao što je Srba već dobro objasnila. Što se tiče drugostepenog postupka, postoji taj odbor za
profesionalnu etiku, mislim da se tako zove. Ne znam da li on u ovom trenutku ima predsednika. Kad sam gledala na sajtu, videla sam članove. Poznavala sam ranijeg predsednika. Znam da je on otišao u penziju. Ko će sad predsedavati, ja zaista ne znam. Međutim, tu se bojim da će se bilo ko ko izjavi žalbu susresti sa raznim proceduralnim problemima koji su inače jako zastupljeni u ovoj zemlji kada nešto nećete da rešite. A to je pitanje ko tu žalbu može da izjavi, ko je podneo zahtev. I to je jedna od zamki koja se krije u ovom stručnom mišljenju. Ako budemo malo više govorili o njemu, ja ću govorili ti o tim pitanjima i o samoj sadržini. Hvala vam za sada. Napravit ćemo kratku pauzu pa nastavljamo razgovor u studiju. Gledate 360 stepeni, Vesna Rakić Vodinelić, Srbijanka Turajlić večeras govore za 360 stepeni. Koliko je teško zapravo ili lako utvrditi da je neka doktorska disertacija plagijat ili ne? Koliko taj proces traje i da li je softver koji prepoznaje te greške kada se uporedi sa nekim tekstom jedina stvar koja nam u tome pomaže? Dakle, softver je svakako od koristi. Ja iskreno vam kažem, ostavit ću Vesni da priča o tome koliko je to teško u oblasti gde se nalazi ova teza. U tehnici je to, ja bih rekla, nekako lakše, jer vi se uvek morate vezati za neki algoritam, za neki rezultat, za nešto što se lako prepozna ako je. Imam utisak da je u ovim pisanim materijalima to teže i imam utisak da gospodin Karapanđa nije znao za taj rad iz Eritreje, koliko ja razumem, to je bio njegov student. Teško ćete vi, bili mentor, bili nešto, prepoznati da postoji neka disertacija u Eritreji na koju vi ličite. Ali ono što je fascinantno, ako da ostavite sad taj sekund, dakle neko vam je skrenuo pažnju, i sad vi konstatujete, meni je to najfascinantniji deo ovog izveštaja na sve druge stvari, gde oni kažu da nema nikakve sumnje da je kandidat kao polaznu osnovu za svoje istraživanje upotrebio taj rad iz Eritreje. Da ga on nije naveo u literaturi, ali njima to ne smeta. Jer je on citirao nešto drugo. Dakle, to je suština. Znači, komisija je prepoznala da je taj rad osnova za njegovo istraživanje, nije naveden u literaturi. I to je sad već postojanje da bude dokaz i njihovog beščašća. Ono, pre sam govorila o nečem tuđem beščašću. To je meni zaista fascinantno. Dakle, ja, ako nema softvera, kako se i da li se to može prepoznati u društveno-humanističkim naukama, ja zaista ne znam. Ali softver koji vam izvuče procente, koji mogu biti raznorodni, kad to krenete da analizirate, nedvosmisleno se ustanovljava. Ako se bavimo sad ovim izveštajem, pored ovog nedostatka logičkog na koje je Srbijanka već ukazala, tu moramo obratiti pažnju i na neke druge njegove elemente. Recimo, ima jedan zanimljiv element gde se kaže da je na osnovu softverske analize utvrđeno da je bilo 120 mesta gde je tekst bio pod navodnicama, ali onda u tom izveštaju kaže da su samo dva ta teksta pod navodnicama bila pokrivena referencama, fusnotama. Dalje objašnjavaju svoj stav o tome da to nije prepisano na sledeći način. Kaže se u izveštaju da neki od tih delova teksta pod znacima navoda se odnose na recimo nekakve fraze, tehničke i stručne izraze, ali ne kažu koliki deo tog teksta i koliki deo drugih tekstova, preuzetih tekstova, pod navodnicama nije bio pokriven referencama. To je još jedan način na koji može da se vidi da je i sam taj procenat, ako uopšte uzmemo da je procenat važan, a po našim propisima on uopšte nije važan i da to ćemo doći, ja se nadam. Dakle, na koji način se taj procenat preuzimanja tuđih dela umanjuje. Takođe, rečeno je u ovom izveštaju da je na 7 mesta prepoznato da je preuzeto tuđe delo, ali nije stavljeno pod znake navoda, niti je stavljena referenca.
Ne zna se koliki je obim tog preuzimanja. Ja pretpostavljam da su ti, da je reč o tim prevodima koje je... Da spominje samo cifra 4.500 reči. Karapandža prepoznao, da, ali se to, ne, to se odnosi samo na ono što je kompjuterski program prepoznao kao sličnost, a ovih 7 mesta o kojima vam ja govorim, to je nešto što oni konstatuju, jel tako, a ne kaže se koji je uzrok svega toga, niti koliki je obim preuzimanja, ako je preuzimanja bilo, jer tu su ostali, tako da kažem, korisno nejasni po kandidata, i moguće je da se radi o ovome što najavljuje sada Karapandža. Tu bih htjela da kažem još nešto. Kada je ocenjivan plagijat koji je učinio cu Gutenberg, on je bio, Teodor cu Gutenberg je bio nekad ministar odbrane Nemački, jeste. Pojavila se prva vest u jednom malom časopisu, a onda obimnija vest u novinama, taj časopis je bio stručni, novine su bile Süddeutsche Zeitung, vrlo detaljno objašnjeno o čemu se radi, i njemu je nekako, ste vi rekli da se on odrekao doktorata, njemu je univerzitet u Bayreuthu oduzeo doktorat, upravo zato što je na 7 mesta, nekako kao i ovde, našao da je on zapravo prepričavao tuđe tekstove, nije ih stavljao pod navodnice, nije upućivao fusnotama ili na drugi način, drugim referencama na to da je tekst preuzet, ali su zaključili da je do prepričavanja došlo upravo zato da bi se sprečilo ili da bi se otežalo to da se vidi koji je zapravo tekst originalni. Da, to je što je rekao Karapandža, mu je otežavajuća okolnost. Mnogo podmukliji način preuzimanja nego direktno prepisivanje, jer direktno prepisivanje je lako dokazivo, treba da znate da čitate i da pišete, a ovo je, da kažemo, jedan podmukli način, i to su u Nemačkoj uzeli kao njegovu zlu nameru, i to je bio osnovni razlog da mu se doktorat oduzme. Jer kao što znate, i sadašnja ministarka odbrane Ursula von Leyen je bila optužena za plagijat tako što je nekorektno citirala, međutim u njenom slučaju su utvrdili da nije došlo do tog preuzimanja zlom namerom, nego ne pažnjom, jer tako i njoj doktorat nije bio oduzet. Dakle, to je vrlo velika i bitna razlika, i u tome je ova komisija morala da vodi računa, a nema ni jedne reči. I najzad, završit ću sa izveštajem time, kada je pisan izveštaj, komisija kao da ga je pisala u nekakvom van normativnom prostoru za neku bilo koju zemlju za koju mi ne znamo koja je. Ni u jednom delu svog izveštaja komisija se nije pozvala, recimo, na etički kodeks Univerziteta u Beogradu, na kome je teza odbranjena, na pravilnik o utvrđivanju neakademskog ponašanja, na zakon, na kraju krajeva, o autorskom pravu i drugim srodnim pravima. Nigde ne možete naći nekakvu pravnu osnovu na kojoj oni zasnivaju svoju činjenicu. Jeste, tu je preuzeto 7% tuđeg teksta, verovatno ne samo jednog autora, 7% tuđeg teksta je preuzeto, ali ipak njegova teza i bez tih 7% teksta, jel tako, odgovara uzusima koji se postavljaju za doktorsku disertaciju. Međutim, u ovom slučaju se to pitanje uopšte ne postavlja. Znate, postavlja se pitanje da li je preuzet tuđi tekst ili nije. Jer vi niti po zakonu o autorskom pravu, niti po etičkom kodeksu koji važi na Beogradskom univerzitetu i na svim drugim univerzitetima, nema nekog minimuma. Dakle, ne smete da preuzimate više od 5%. To ne postoji. Ne smete preuzeti ništa. Slovima i brojem ništa. A ako ste nešto preuzeli, onda se postavlja pitanje da li ste, kako da ne, ja sam rekla, zakon o autorskom pravu i drugim srodnim pravima, mislim da je član 49, i imate član 21 etičkog kodeksa Beogradskog univerziteta. Tu su vrlo jasne stvari, nema nikakvog minimuma. Nekada je postojalo po nekom starom zakonu o javnom informisanju, to je važilo samo za vas novinare, neko pravilo nekih 10%, međutim, ono se više ne može nigde pronaći. Ono ne postoji. Ako ne postoji minimum, onda ništa ne sme da bude preuzeto. A ako jeste, onda se postavlja pitanje namere. Da li je to zla namera, jel tako, ili je nekakva omaška? A onda, ako je u pitanju, jel tako, zla namera, da li ste vi to još
pogoršali podlošću prepričavanja drugim rečima jednog istog teksta. E kad su u pitanju normativni tekstovi i tekstovi narativnog karaktera, kao što su tekstovi iz prava, iz ekonomije, ne znam, istorije, sociologije i tako dalje, tu, kad je došlo do direktnog prepisivanja, to vam ne treba nikakav stručnjak. Čitate, upoređujete i vidite koji su delovi teksta prepisani. Tek kad je došlo do prerade ranijeg teksta, onda vam je potrebno nekakva ekspertiza i naravno kad su se sudovi bavili time, a bavili su se jednim slučajem jednog softverskog programa, onda nisu on, sam sud, nema to znanje, sud je pravnik, ali morali su da angažuju veštaka, veštak je utvrdio da je neovlašćeno preuzimanje, kako se to kaže pravnički, tuđeg dela došlo i ovaj, utvrđeno je da je u stvari reč bila o plagijatu. Da li je moguće da je stručna komisija u ovom slučaju obraćala pažnju samo na delove na koje je, na primjer, profesor Karapandža ukazao, a da se drugim delovima rada uopšte nije bavila. Da li taj rad, kada sada dođe pred tu komisiju, oni treba da procene da li se radi o plagijatu ili ne, da li oni samo proveravaju ono na šta se neko žalio ili čitaju kompletan rad, jer, evo, čuli smo na početku emisije profesora Karapandžu koji kaže da on sada ima nove dokaze. Dakle, nove izvešta je se stiče utisak da je komisija zapravo sebi stavila u zadatak da odbrani ono što je profesor Karapandža objavio na Peščaniku. Pošto ceo izveštaj se nekako svodi na to, gospodin Karapandža je rekao, on nije u pravu zbog toga i toga. Da, pa to vas pitam, dakle, samo su se time bavili. Ja moram priznat, komisija je rekla još jednu čudnu stvar, ja ne znam da li je to istina i nisam stigla da proverim. Dakle, komisija tvrdi, što takođe sad baca ružnu sliku na nas, da skreće pažnju da izuzev natpisa u medijima nismo uočili postojanje formalnog dokumenta zahteva za utvrđivanje neakademskog ponašanja saglasno članu 7 stav 1 pravilnika o postupku utvrđivanja neakademskog ponašanja izradi pisanih radova. Ja ne mogu da verujem da to ne postoji. Pa, osim jednog zahteva rektorke Beogradskog univerziteta koji je zapravo proceduralnog karaktera, jer univerzitet, a ne fakultet, izdaje doktorsku diplomu. Da. Ona je, dakle, suspendovala izdavanje te doktorske diplome, dok se ne razjasni stvar sa tvrdnjama, recimo, ajde, Karapandže i drugih, ne samo njega, nego i drugih, to ne smemo zaboraviti, bilo ih i u štampi. I onda se ona obratila fonu sa zahtevom da rasprave tu situaciju pošto je doktorat odbranjen na tom fakultetu. I to se možda može smatrati nekom vrstom formalnog zahteva i to onog zahteva koji će otvoriti mogućnost doktoru Karapandži da izjavi žalbu. Da li... U stvari, što sam htela da kažem, vi kad čitate ove izveštaje, zaista odbranaški izveštaj. Dakle, on je stalno upoređen, dakle, on se uopšte ne bavi pitanjem same disertacije. Ne samo to, oni su rekli da su čitavu disertaciju provukli kroz program za otkrivanje ne samo plagijata, nego i sličnosti i da su našli manje nego što je našao Karapandža, znate. A mi smo imali, javio se Boško Mijatović u jednom intervjuu, ja mislim u nekom napisu u novinama, gde je rekao čovjek otvoreno, jeste, prepisan je jedan deo teksta koji on je objavio zajedno sa dva druga autora. Dakle, oni su izgleda, ako su prošli tu kompjutersku u analizu, došli do nekih možda i drugih nalaza, ali su se onda bavili samo svođenjem onih početnih 17%, jer toliko je bio utvrdio Karapandža, na 7% smatrujući valjda odnekle da, ajde da naguramo da je manje od 10%, ali problem je u tome što nije dopustivo ni malo. Ima nekih pravnih poredaka koji dopuštaju. Evo recimo u Rumuniji, utvrdili su da je 4% teze preuzeto iz drugog rada, dakle plagirano, i onda je naložio valjda ministar pravde, toj osobi o kojoj se radi, ona je takođe bila jedna visoka funkcionerka, da tih 20 strana preradi, ponovo napiše i onda joj nije oduzeta doktorska titula. Naš pravni poredak ne poznaje nikakav minimum, to ću ponoviti 1000 puta. Prepišite jednu rečenicu, vi ste plagirali. Jako je ne navedeš, ti si... Naravno. Da li je akademska zajednica reagovala u čitavom ovom slučaju od početka, kako se pojavila ova priča na adekvatan način, i da li je nanela sebi
štetu ili korist ovome. Prošlo je evo 6 godina, ponavljam još jednom, dok nismo čuli prvi neki rezultat zvanično prve komisije koja je formirana. I ovo nije jedini slučaj. Imali smo i u poslednjih nekoliko godina zaista jedan po jedan isplivavaju slučajevi i od predsednika opštine Novi Beograd i predsednika države. Na kraju krajeva tema je bila njegova diploma, odnosno diplomski rad bivšeg predsednika Srbije. Da li vam se čini da je akademska zajednica u tim slučajima previše zatvorena? Evo i sada, stručna komisija, jedan član komisije je rekao mom kolegi koji se juče bavio ovom temom da on ima potpisan nekakav ugovor, odnosno da ne sme da govori o ovome dok se čitav slučaj ne završi. Da li nanosi akademska zajednica sebi štetu, što nije više otvoren? Ja ću naravno ostaviti Vesni da objasni, jer stvarno ne razumem kako se može napraviti takav ugovor da ne smete o nečemu da govorite, jer on nije službenik. Da li ugovor ili pravilnik? Ja bih nešto drugo, pre nego što dođemo do ugovora. Dakle, ja zaista mislim da akademska zajednica ne reaguje adekvatno. I to prosto mislim da baca ljagu, nezasluženu ljagu. Dakle, akademska zajednica nije reagovala prvo, na prvi plagijat, to je doktorat Nebojša Stefanovića. Pokrivši se time da je to na nekom drugom univerzitetu, nije beogradskom, pa se mi time nećemo baviti. Mi se time i tekako moramo, smo se morali baviti. Mi kao prostori, bivši, mi kao društvo smo se time morali baviti. Vi imate ministra policije sa koga postoji osnovna sumnja da je plagirao doktorat, kupio doktorat, u stvari tamo je više prosto, sve jedno je. Dakle, da ima neispravan doktorat. On je ministar policije, dakle, on je neko koji treba da drži javni red i poredak u ovoj zemlji. I mi s time nismo bavili. Isto važi, naravno, tu se bavio nešto, Univerzitet Union. Razumite, vi to ostavite kao sad je to njihova stvar. Pa ako je Megatrend rekao da je to u redu, onda je to u redu, mi s tim nemamo ništa. Ma ne možemo da nemamo ništa. Prosto ne može, ali nema ništa. Ako Megatrend misli da je to u redu, a to je stvarno plagirano, onda Megatrend treba zatvoriti, tačka. Ne možemo mi zato što je to neko drugi, pa taj drugi nek radi šta hoće. A što se tiče ovog ugovora, meni to sve ne zna. Ako bi Megatrend trebalo zatvoriti, pa nije ni Beogradski univerzitet daleko od toga. Što se tiče tog ugovora, ja to ne razumem. Znate, da ako oni shvataju taj ugovor kao ugovor o delu, pa vi dok se delo ne završi, ne smete da ga razotkrivate. Oni su otkrivili ono što su radili. To je kao neki ugovor o tajnosti. Ne razumem taj ugovor. Postoji nekakva praksa da se ne govori o sudskim presudama dok ne postanu pravnosnažne. Pa, pošto ovde postoji mogućnost žalbe, ali to je toliko daleko i ne razumem zašto članovi komisije o tome ne smeju da govore. Ako su takav ugovor zaključili, verovatno su odlučili da ga poštuju. Da li se takav ugovor može zaključiti, da li postoji neka imperativna norma koja ga zabranjuje, po ovom trenutku ne mogu da kažem da postoji, zaista ne mogu da kažem. Ali ono što je bitno za ocenu držanja akademske zajednice, nisu samo ovi slučajevi koji su najistaknutiji. Mi smo imali sporan doktorat Siniše Malog, koji je bio i predsednik Skupštine, sad je ministar, pa smo onda imali sporan doktorat na Univerzitetu Union sa predsednikom opštine Novi Beograd na jednom od fakulteta tog univerziteta, gde je dekan zaista učinio dosta i jednostavno je odbio da izda doktorsku diplomu, ali se stvar završila tako što je taj fakultet izašao iz sastava Uniona i otišao u sastav nekog drugog univerziteta, tako da... I dao diplomu. Zaista dalje ne znam šta se dešavalo, ne mogu da tvrdim. A imali ste slučaj koleginice sa Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koja je pisala u brojnim medijima, optužujući svog kolegu sa iste katedre, da je plagirao ni manje ni više nego jednog akademika koji je sada pokojni, i on je posle toga nju tužio zbog naknade štete. Tražio je, dakle, da je ona zbog uvrede njemu naknadi štetu zbog duševnih bolova koje je on pretrpeo. U tom prilikom je 7 ili 8 profesora koji su na tom istom predmetu napisalo opširan izveštaj u kome se vidi da je on preuzimao delove udžbenika profesora Lukića, to je taj pokojni akademik o kome govorim, u svoju knjigu. Pa je i on sam autor u uvodnoj napomeni napisao da je preuzeo neke delove i tačno koje delove je preuzeo. Ali znate, na toj knjizi stoji samo ime ovog autora
autora, a ne i pokojnog akademika Lukića. Pa je onda tvrdio da je na sahrani neko i se video sa srodnikom profesora Lukića koji mu je dao odobrenje da menja to dela. Pa se ispostavilo da to nije tako pošto taj srodnik nije naslednik autorskih prava. I na kraju je koleginica koja je pokrenula protiv koje je pokrenuta ta tužba za naknadu štete, osuđena pravnosnažno za to, toj presudi ja smem da govorim, dakle prvostepeno, pa je ta presuda potvrđena od apelacionog suda u Beogradu, da naknadi štetu. A da sud uopšte nije pokušao da utvrdi da li postoji identitet između originalnog dela i ovog spornog dela, nije prihvatio da uopšte izvede dokaz da se pročita taj izveštaj profesora koji su na tom istom predmetu, nije ih pozvao kao svedoke iako je predlagala to koleginica i na kraju je rekao da ona nije tražila veštačenje. I sada, znate, ja vas pitam, ko bi bio veštak koji bi utvrđivao da li je plagirano jedno delo iz oblasti prava i to iz oblasti prava koje se uči na prvoj godini? Veštak ne može da bude diplomirani pravnik. Veštak se uzima onda kada sudija nema ono znanje koje je potrebno da bi se utvrdilo određeno činjenično stanje. Jednostavno, sud to nije hteo da čita i onda je tu još kao vrhunac svega toga, a tome se jako ticalo jer taj predmet predajem pa se onako bila zaprepašćena, rečeno da je to pravnosnažno presuđena stvar jer je nastavno naučno veće bez cele ove procedure i stručne komisije etičkog komiteta pod, ne znam, tačkom saopštenja reklo da to, eto, nije plagijat. I to je, znate, i sada vi treba da idete na sud, znate, da se borite za to. Ja vam kažem, jedna tvoja koleginica je uspela, ona je išla kao autor izvornog dela tužbom na utvrđenje. Sud je utvrdio da je ona autor tog dela, dakle da je ovo drugo delo plagijat. Ali ova koleginica nije plagirani autor, niti je naslednik autorskih prava plagiranog autora. Ona je mogla da uradi samo to da u novinama, da u novinskom članku, to je urađeno recimo u slučaju Cug Gutenberga, objavi da je u pitanju plagijat. I onda da čeka da bude tužena. A njena odbrana joj je bila oduzeta od strane suda. I to takvih slučajeva kada su u pitanju ličnosti koje nisu toliko istaknute, politički istaknute, ima nažalost veoma mnogo. Hvala vam za sada, pravimo još jednu pauzu i posle toga ulazimo u finalni deo emisije. Gledate 360 stepeni, stigli smo sada do posljednjih minuta u emisiji. Postoji neko mišljenje u javnosti da smo ušli u neki period u posljednjih 10 godina, ajde, na primjer, hiperprodukcije doktora nauka, master diploma, i kada vidimo evo ovakve stvari i kada se to događa ljudima na visokim funkcijama, na najodgovornijim funkcijama u državi, da li treba da se zapitamo i da li se vi pitate da nešto u našem obrazovnom sistemu ozbiljno neštima i da bi nešto trebalo da se uradi kako bi se vratilo poverenje u tu akademsku zajednicu? I pitam vas to zbog toga što su ljudi i u najavi evo ove emisije komentarisali kako ako su ovo poruke koje nam šalje država i koje nam šalje akademska zajednica, onda bi trebalo i roditelji da vaspitaju svoju decu da je sasvim u redu prepisivati i da ništa loše u tome nema. Nažalost, jeste u poslednjih nekoliko godina broj tako spornih, ne samo doktorata, nego i diplomskih radova i master radova i tako dalje se pojavio i ne treba se čuditi što se oni vezuju za ljude koji su u vrhu današnje vlasti, zato što su oni najviše izloženi sudu javnosti i trebalo bi da to i znaju kada su uzimali takve funkcije. Mi nismo naveli sve slučajeve, u nekoliko mahova bio je pomenut tu i doktorat guvernerke Narodne banke i tako dalje, o kojima ja ne znam nešto mnogo detalja, ali je bio pomenut i verovatno bi zaslužio pažnju. Ima li komentara, je li to sad tipično samo za ovu vlast ili je toga bilo i ranije? Toga je svakako bilo i ranije i ono što se može reći za, tako da kažem, neku svetsku proliferaciju doktorata, ona se zapravo vezuje za razvoj interneta. I zaista internet je omogućio pristup izvorima kakav nikad niste imali,
do sada, jer ja kad sam pisala svoje radove, ja sam mogla samo da se oslonim na knjige, da odem negde u neku dobru biblioteku u inostranstvu, da fotokopiram, nosim tone tog materijala, toga prosto nije bilo, jel? Ali danas je to omogućilo pristup raznoraznim izvorima. I ta kompjuterska provera originalnosti dela nije dovoljna, jer recimo stara dela nisu digitalizovana i ne mogu da budu obuhvaćena time. Mislim da je to pojava koja je nekako postala pojava u celom svetu. E sada, dešava se nekako kod nas i u Nemačkoj. Zamislite, dva ministra odbrane, dakle njima ne ide ministarstvo odbrane kao i ni nama ne ide opet iz nekih drugih razloga. Dakle, desila se ta pojava da se ljudi na visokim funkcijama ili pre nego što na njih stupe, u očekivanju da na njih stupe, vole da se tako okita još nečim kao što je doktorat. Ja to moram priznati da ne razumem, zato što sam ja volila da radim svoj posao. Ja mislim da neko stvaranje nekog dela, najveću možda radost proizvodi onome koji ga stvara, što je možda čudno, ali je tako. I ja kad nešto napišem, neki članak u poslednje vreme, znam da će ga pročitati možda 5 ili 6 ljudi. Dakle, ne neki veliki broj ljudi. I jednostavno moramo da shvatimo da je loš primer, što je primer više pozicioniran, to je lošiji. Ocena tog lošeg primera mora da bude mnogo, mnogo više obrazložena nego ova koju smo dobili sada. Sa mnogo više reči, sa mnogo više uverenja. Kratko samo molim se. Biću najkraće moguća. Dakle, sramotno je što se to dešava sa ljudima na položajima i sramotno je što njih štite svi zajedno i niko se ne usuđuje da se suprotstavi. Nećemo rešiti problem plagijata sve dok imamo 1.000.000 komisije i 1.000.000 ljudi. 4-5 ljudi, kao što se radi na mnogim mestima u svetu, potpisuju jedan doktorat i tih 5 ljudi po imenu i prezimenu odgovaraju da je to doktorat. I ako nešto nije u redu, onda vi znate koji Pedro treba da visi. Hvala vam što ste večeras govorili za 360 stepeni. Hvala i vama što ste nas gledali i vidjet ćemo se ponovo za 7 dana.